Будем. Да. А можеш, будь ласка. Сидимо. Ručno pranje veša Kia Zrenjanin. Dolazi mi na vašu adresu, perem ručno, ispiram zvučno. Perionica Kia Zrenjanin. Što, pa fora, pa svi znaju da ti je Renjanin. Pa šta, pa i znači igrat. A pročite moje. Pa kažem Kia Budva. Da. A pročite moje, da sluša moje, moje. Malo od skandala boravi u vašem gradu. Ana Razvratnica Korać drži seminar sa posebnom tematikom. Ovo ne ide na tema zaštita vradavica na radu. Razvratimo se zajedno, Fondacija Korać. Da kažeš. Udruženje Papučara ponovo počinje sa radom. Ortački tim Anđele Sloba vama na usluzi. Uz našu pomoć bit će vam bolje. Bez partnerke samo do WC šolje. Anđele Sloba, naš moto je zajedno do groba. Da, zato što a je to za divno? Pili čerka divna, neka vaši piliće za samo 3 mjesta stanu rame uz rame sa vama. Bez čišćenja uz malo vode na 50 komada, samo 10 ode. Pili čerka divna, dubni. Samo 10 ode! Ja ne vidim što žela. Najnovije izvinjenje u našem tržištu, najdrže izvinjenje. Čao. Tapeta čao, udruženje papučara. Izborite se za vaša prava, prvi privatni obdus na Saša Kara. Ručno pranje veša Gradruberi po vašoj Meri Hausmaster Mikuć. I bez evara zaradit ću para. Teodora, bez mesa i bez ukusa, stotu nije od svežog ukusa. Probe sa apetitom, ona ga nema. Pravo iz Petkosovci koji se vaš donosi ženici ima kabulator. Budite ekonomični, sanja racionalna. Lepa sluša za lepom noći, postanite brusli, jedite samo musli, ojačajte vaš refleks, žvačite i horflex, uvozne zadrugu Lepi Mića, 70 kg čistih mišića, zaprati ga Instagramu Lepi Mića, dojena crta moje telo. Pa nijem pazite, znam da me reklamireš. Što ti je to?